Iskreno mislim da se Jackson nije zaljubio u nju, već samo da imaju tu neku energiju, što bi on rekao, taj vibe, da. Ovaj, tako da, to je to. Ne predviđaš im listu u budućnost? Ne. Pa da mi nekako... Hvala mi na. Niste, hvala tebi. Toliko da sam ovde zadovoljan i srećan, tako da ovaj, neka uživa, kao što sam rekla, i ja uživam napolju, meni je super zbog nekih ljudi, neka on uživa ovde, želim mu svu sreću. Bravo, a sreću mu kvariti nećeš, jel da? Ne, ne. Što bi ne. To radio? Hvala mi. Pa dobro, nasmijao sam, neću, pa nisam ja došao sad ovde s neke rastem, nešto se raspravljam, da ja vraćam, da ispravljam ovaj, krive Drine i to uopšte nisam u tom fazonu, totalno sam se promenila, razmišljam totalno to drugačije, vidjet ćemo. To ćemo vidjeti za 3-4 dana, to tvoje promenila se. Hoćemo. Tako da ništa